Nenad Marinković gasto stavio je Anđeli Đuričić do znanja da će njihov odnos krenuti u drugom smeru. Gotovo, devojko, sada je vreme da se promene neke stvari. Od sutra ništa neće biti isto, kazao je Gastos. Kako to misliš? Mi smo drugari, kazala je Anđela. Vidjet ćeš, samo ti pusti, više nemaš druga, kazao je Gastos. Šta ako se ja ne usaglasim s tim? Upitala je Anđela. Devojko, nisi u stanju da voliš naš odnos, sad pusti mene, dao sam ti celog sebe, falim ti mnogo da se uzbudiš malo, kazao je Gastos. Ne znam šta da ti kažem, kazala je Anđela. Anđela, ne mogu više, poješću te, više stvarno ovako ne mogu, kazao je Gastos. Kako li će se dalje odvijati odnos između Anđele Đuričić i Nenada Marinkovića Gastosa, ostaje nam da ispratimo.